Utra je znači odmor od donošenja odluka. Naprimjer, ja kad se probudim, ja, brate, odmah 30 ovo stvari držim u glavi, brate, razumeš? I onda, tokom celog dana, ono, razumeš, nova stvar, nova odluka, razumeš? Iako često to izgleda kao da samo sediš i ne radiš ništa 3 dana, razumeš? Ono što se stvar događa je, brate, maze se ispravlja i to ti osjetiš kao donošenje odluka, razumeš? I onda, brate, ti, znači, ti putevi postaju širi i ono jasniji šta se događa, razumeš? Ali to zahteva pun kurac energije u stvari, brate, razumeš? Zbog toga se ti ne poveraš 3 dana, a u stvari otvaraš labirinte, i to je naporno do jaja, razumeš? I to je naporno do jaja i onda već posle nekog vremena kreneš da prsaš i neko dalje zahvalim Bog se vrti i ono odluke nekog ne da donosi, razumeš? Priča, da nešto priča. Zamagliš ga, brate, ovim, kako bi rekao, sad, bilo bi dobro sad kad bi i ti ovo pomnimo, jer onda bi, brate, obojica mogla da se čuje šta pričamo. Pošto smo udaljeni. Pa dobro, kako volim takvih kurac. Eto, malo moćite priču, brate. Neki lik neku farmu, nešto, bla, i dođe mu lik da mu radi, dogovore se i kao, sad treba prvi dan, kao treba se neka ograda. I ko više lik ide, pegla, brate, zakucava, ono, razlači, znaš, ono, kao piči, završi ograd, dva emisija radit će 2 dana ti igra. Ko do jaja, sljedeći dan, kaže, aj treba da se, ne znam, nešto. I i to isto, spiči, prenese nešto, ne znam nije šta je bilo. I kaže, 3. dan, kaže mu, ideš, kaže, dole, podrum, imaš, kaže, gomilu krompira. I treba da razdvojiš kao koji su za prodaju i koji su kao ne valjaju. I završio se dan, dolazi kod doma, kaže, znaš kako, majstor, ja tebe ne izdraviš, daj otkaz, kao. I kao, što jebote, kao, baš si bio dobar radnik, kao, znaš, ono i sve, kao, da ću ti iš para, kao, ostani, kao, ma kaže, ajde ovo kao kucanje i nošenje, ovo kao cool, kao, ali ovo je kao odluka nakon odluke. Da. Znaš, ti kaže, uzmi nosu, uzmeš nosu. Kaže, kucaj, uzmeš kucaš, ovo kao, da li ovaj. Da. Zato, brate, su žene do jaja, razumiješ, zato što je žena, brate, kad je žena tu, brate, nemaš ti tu više šta da nosiš odluke, razumiješ. Razumiješ, samo to misliš. Samo pratiš šta se događa, brate, pratiš šta ona radi, brate, i ponašaš se odnosno na to, brate. Razumiješ? I zato su ono relaksirajuće, brate, razumiješ. Samo da je gledaš, brate, ono 10 metara udaljenosti, brate, 5 metara udaljenosti, samo tu stoji riba, brate, ti dalje imaš $3, brate, tebi daje, ono, znakove, iako ona samo funkcioniše, ona ne razmišlja o tebi, brate. I onda, ono, jebeš je sa 5 metara udaljenosti, bez da si ikad video u svom životu, razmišljaš. Jel, dok ovo ima smisla što pričam sad? Onako. Nešto neko pitanje, postaviš sad ti zaboraviš što se pričali. Ne, zašto je govorio da razmislim. Aha. Tako je. Znači mora bi da doneseš odluku. Zbog koju si pokušiš... Imao sam, znaš, kao, pa dobro, kao jeste, da, ali kao iz druge strane, već mi je on dao 6 nečega tu. Dakle, nema potrebe sad, znaš, to ne tako. On nema da nešto da daš 6 nečega. Razumiješ? Nego, brate, samo to jedno da kaš. Nekad izgleda ovako, ali uvijek je to. Pa samo je neka emocija, nešto se mrda, dešava, bla bla bla, razumiješ ti tu kontent i ne možeš da pokupiš drugačije nego osjećaj. Znači kad je gomila kontenta, onda u jednom trenutku bude važna informacija.
onda opet gomila kontenta i važne informacije. Sad ti da bi uvatio te važne, možeš biti fokusiran i da čekaš da se pojavi ta važna. Suprotno mi samo kontent random koji ide, razumiješ, ono. I onda ako ti ne pokupiš ti šta bi, znaš, te važne informacije, posle možda ih primjeniš, nisi konto o čemu se radi, ti možeš čitati samo random, u stvari nije random, ima pattern, ima i poruke koje Šta ima? dolaze, Šta je ponašanje žene. Ne, ponašanje žena je random. Jeste random, ali ti u tom randomu možeš da ga ispratiš. Da razumiješ tako je to Znaš, kažemo, da. Znači, mora da budeš Kao samo... random, ono je tad je srećna, tad je ovo, ono je kao ide kao po nekom, ono. Možeš sama reći šta, i ona ne ti da reći, ona će sada baš ti iskontati, ako budeš protiv pažnje. Ne da je slušaš šta priča, nego kako se ponaša, kako se osjeća, kakva je energija. Znaš, skontaš, ne znam, ko što skontaju nekad, znaš, on iza djecu, iza nekog, znaš, što je laje priča, recimo. Kad skontaju, kad je bio mali, kad nešto kada se nervira, bla, kje mu da nešto jede. Da, kao sedne jede i poslije toga se kao ispolira, razumiješ. On tek kasnije je provalio, još bio malo stariji, znaš, kao nešto se svađa i kao, ajde sjedi kao, dajdeš nešto, znaš, ono kao, i on svaki put kad se pičkava kao ti mi daješ da jedem, kao me ideš, kao neću ti jedem, učin se svađam s tobom, razumiješ, ono, to je već njegov nivo je naš, ono, kao došao svijesti dotle da ne može da ga navuče više na to, znaš, ono. Je tako god, ono, kao, bla, kao, kada daš čokoladu, recimo, da vole čokoladu, da im čokolada radi, razumiješ, da se umire, da nemam pojma, ja uvijek možeš pred sebe neku čokoladu, nešto, razumiješ, ono, kao, ne možeš stalno da koristiš, s nekim kojila, razumiješ, i to, ono, kao, još dede, držiš, ono. Što sam izgovorio, da. Zajebam se, mislim. Molim te. Ali kažem, možeš da imaš skill set stvari koje znaš da mogu da u određenom trenutku, i samo je random, bacaš nešto od toga, razumiješ. Ništa morat ću da pojebati 17 sati. Pa izbalansiraš je ga, znaš. Ako ti napraviš dobru atmosferu i set, ona će doći u set i krenut će da ali će provaliti, znaš, privući je atmosfera i što se dešava, pa će doći, već ona sama kao da skonta. Da bi zapravo bilo dobro da se okrenete, znaš, ti kao pušiš neku zibu koju si teo, napraviš ovo, staviš i čokoladu, znaš, i sve ideš kuc, ništa, bolite kurac, ono, kao. I vidiš kako... I kao raspiš, znaš, kao čašu vina raspiš, znaš, pojena ti, znaš. Napališ sebi muksu. Naravno, se išti spored, sediš i sad ti ko znaš, ali kao čekaš, sad vam posmatraš, ono, kako ide. Viš, umete polako kako njeno, što god da se dešava, polako se smanjuje, a povećava se to koliko obraća pažnju na tebe, iako ti ništa ne radiš, razumiješ. Kako energetski, razumiješ, ono, znaš, ono, kreći da te osjeti, razumiješ, sad je pretrenira ovo njeno, razumiješ, šta god da je radila, da još na truku, pomoćke se da gori. Onda se tada ti skočiš na nju u tom trenutku, to kreći se dešava, razumiješ, kod nje. Jako bitna stvar u toj situaciji, što tu moraš da rokneš, razumiješ, na kraju. Ako je ne rokneš, onda si jebo kevo, poludi, razumiješ. Mislim, ne znam što to radiš, da poludi, razumiješ, ono, kao. I šta ti je to, sad ti toga imaš. To ti je psihopata, razumiješ. To ti je psihopata. Na mjestu sve izloži, sve bla, s tim neka tome da će ona dobiti to, razumiješ, ono, kao, i da ona odlučila da hoće to, razumiješ. Čim neko tak, gledam, svakom pio, Dešje, a još i staju zapad. Razumiješ? Ko ovaj St. John što je radio ovaj izbor, da? Znači, to ti kritika pre... Česti se kontekst u kom, možda kažeš, just put it in your mouth.
Kako već je čulo od njega, jednom da je rekao, gospodin Mount, ona je to radila i sve je bilo super. Kontekst je bio pljuga, razumiješ? A sljedeći put će biti drugi kontekst, to ćeš prijatelj da se osjeća, razumiješ? Već vas puno razmišlja, jebiga. Znaš kao, prošli put kad je sve ovo bilo ovako, bilo je full, kao, pa sad će biti full, kao. Kao što je. Za pesma. Prethodno i prethodno, da. Da je ona mogu... Kao kad sam zadnji put trenirao s nekim, da nisam sam trenirao. Potpuno drugi trik, brate. Kao kad je što drugo, kad s nekim radiš je bolje, brate. Znaš što? Neko i lakše uradiš i više uradiš i znaš ono kao... Znaš što je dobro ono kao nekad... Ovaj jedan kao sam, ne znam, preskoči ovaj kao, ću raditi imam trening. Uz taj kreći, to je to. Ja imam video, brate, kojima sam ja imao 6 godina, ali ih nisam izbio. Razumeš? Da. Da mi znaš biti prvi put kad se ona rada. Razumiješ? Radio sam ja tečno isto. Jednom, ne, a već mi je bilo kurac. Već mi je bilo kurac. Ja to dam trutku odradim. Jednom se desi nešto, desi se ja ništa uradim. Sljedeći put opet neko da ništa. Sljedeći put nešto kao malo, spontano, nekoj nešto. Ono, ali skoro to nema javljanja ništa, znaš. Ono, dođe mjesec dana, onda kao opet nešto. Zato to već, znaš, dolazi, znaš, to je već i tvojka tenzija, osjećaš to nešto kao malo desilo, pa opo, ono, i on drugo više ne zna šta hoće, šta se dešava, šta ja uču, razumeš, ono, kao lano bla. A usput ti to sve lepo onako navedeš da ona na kraju što tebi kaže, pa kao ćemo sad, da, malo zbiljnije, malo više i nećemo ili šta znaš, ono, kao, Ma, brate, samo pušti. Oh, fuck. Postavljate kao kad nosi neku ideju, bla bla, i kao poslije si taj seme tog plana i znaš, onda ono kao krenulo polako da raste, da se razvija, da se dešava i sve ti pratiš ga samo u kom smeru ide, ti si već mislio ovdje, znaš, ti si već negdje tu, šta ti treba, da se samo navlačiš ga polako, da. Samo ga fokusiraš. To. Fokusiraš, brate. Kada se znaš da nekom ubaciš u glavu seme i polako kreće sve više da mu dolaziš ti. Odavde, da zbog onoga, znaš, ono, kreće da više tega vidi, znaš, ono. Leti mu, a ovo se bude. Dobro, hoću ovaj ekipa to je. Kao što je novi talent. To su, brate, ljudi najavljivali neki, brate, da će kao budućnost da bude Afrika, brate. Kao već je ovog svega dosta, već je sve isto, razumiješ, kao